Evo nas sada u Knjaževcu. Lep grad. Malo poznajemo ovaj grad i malo znamo za njega. Evo ovde protiče Timok, jedan od 3 Timoka, ne znam koji mogu da saznam kakav sve ima. Beli, crni, ne znam, još neki ima. Ali evo kako je to lepo, kako izgleda ta reka, Timok, pogledajte stranice, pogledajte kej, pogledajte mostove kako su, inače ovo snimam pošto Milica ne može da se javi tači, kako ima mostove na sve strane, tamo gore, kej je dosta visok, podignut, što je jako neobično, znači nije neki minijaturni, nego veoma ozbiljno urađen zajedno s ovim mostovima. Oni znaju da kažu da je ovo njihova Venecija na neki način. Park je tu iza koji je lep, ovo je dosta lepo i moglo bi biti još lepše uz neko održavanje, ali eto malo park je jako lep. Ovde je mapa Knjaževca, evo ovde je Knjaževac, tu se vidi sa svim pripadajućim, ovo su lepo turistička opština Knjaževac, to je opština Knjaževac, vidimo šta sve obuhvata, dosta toga obuhvata i kaže, tamo je nastavak, tamo se takođe mostovi, šetalište s jedne strane, sa druge, tamo postoji jedan veliki trg, postoji sa druge strane, eto jedno lepo mesto za koje malo znamo, koje ne poznajemo dovoljno, koje se retko dolazi, koje se ekskurzije ne dovode, jedino ovako kao neko dođe iz sobstvenih porodičnih razloga, da tamo je granica, evo kako to lepo izgleda. Dole je takođe jedan deo koji je spušten, ne znam da li će se vidjeti dole poput nekog platoa sa ulaskom u vodu, ovde može da se kupa, može i da se peca, pretpostavljam, interesantno, lepo, zanimljivo, eto to je to.